Još ne još, sad da spojimo ove dve stvari, svojevremeno si napisao čak, mislim, i knjigu, gde si kinesku obaveštajnu službu stavio na izuzetno visoko mesto, među prve tri. Kako objašnjavaš da su oni dozvolili da ima Englezi urade ovo sa ovim koronavirusom? Da vam kažem, u zemlji gde ima 1.500.000.000 ljudi, nije komplikovano, došlo je, tačno se zna kojima letom British Airways-a u ovaj grad su došla trojica obaveštajaca, doneli su taj virus i dogodilo se to. A možda da uopšte nije takva priča. U tom gradu, kako se zove, Wuhan, kako da... Da, pokraj. Postoji napravljena laboratorija za proizvodnju virusa. Kina mora da počne da proizvodi viruse, jer, pazite, postojanje atomskih bombi sprečilo je upotrebu atomskih bombi. Virusi koji se proizvode da bi se ubili Kinezi, o kojoj sam vam radio knjizi Kineska osveta 2011. godine... Da, to sam i mislio. Kinezi moraju da naprave neki virus koji mogu da inficiraju Ameriku. Da li to grip koji je 5 miliona Amerikanaca oborilo od nekog gripa sada, a to ne piše u novinama. Ne znam koliko njih je umrlo, da li 800 ili 8000, to novine ne beleže. To je biološki rat, da je. To je biološki rat, pa naravno, i taj rat se sprovodi stalno. Pa šta je GMO hrana? Šta su vakcine?